Reči starca Nikolaja Gurjanova. Videh kako anđeli silaze i uzimaju njihove duše. Seća se otac Nikolaj života u logoru i provere vere pravoslavne. Posle 1920-ih i između 30 godina malo ko je preživeo. Ostali su samo pravi stubovi pravoslavlja, među kojima je bio otac Jovan Krestjankin, pravedni Aleksej Mečov, arhimandrit Serafim Triapočkin. A nakon provere svi su se oni udostojili posebnog Božjeg dara prozorljivosti. Posle tamnice u mestu Zapoljare, otac Nikolaj je sa ostalim zatvorenicima počeo da radi na izgradnji železničke pruge. I doista, i pored tako teških uslova o plati za sveštenike i pravoslavne vernike, ni reči nije moglo da bude. Baćuška nije mogao da zaboravi jednu strašnu noć. Evo kako je on lično pričao o tome. Sve su nas doterali na jezero prekriveno ledenom čipkom. Hteli su da se svi odreknemo vere. Bila je ciča zima na kojoj se nije moglo izdržati čak ni u dugoj, toploj odeći. Narediše da se skinemo i da uđemo u vodu. Poslušali smo. Tako nas i ostaviše. Dovedoše psa i stražare koji su se stalno smenjivali. Bilo je mnogo hladno. Ja stojim, a oko mene episkopi, sveštenici, mirjani. Svi se tiho molimo. Osjećalo se kako nas Bog krepi. Počeh da upražnjavam umnu Isusovu molitvu, a u svesti sam neprestano držao još i obradovanje Bogorodice. U jednom momentu mi postade vruće. Svi smo se trudili da se pripijemo jedan uz drugog, mada negde tamo svi smo znali pre ili kasnije svi ćemo otići kod Gospoda. Neki su čitali psaltir napamet, jer ustima već više ništa i nismo mogli da izgovaramo. Bila je ljuta studen. Celo telo je već bilo paralisano, čak nam je i disanja polako ponestajalo. Gledam, mnogi padaju pod vodu i njihove glavice nestaju, a onda samo čujem jecaj i duša odmah leti ka prestolu samog Gospoda Boga. Svi su mučenici, nijedan se Gospoda ne odreče. Videh kako se anđeli spuštaju i uzimaju njihove duše. Meni grešnom javi se sama Carica Nebeska. Zamoli me da ne ostavljam molitvu i reče mi da će Gospod da me isceli i da će da me ostavi na zemlji radi ukrepljenja crkve Hristove. Posle toga me Bogorodica umota svojom ognjenom toplinom i ja sam u njoj stajao jedan jedini preživeli. Ujutro me izvukoše i odvedoše kod šefa. Nije se čak ni smejao, već reče: pomože ti tvoj Bog, pomože. Njega ispovedam, odgovorih. Pomoli se za moju ćerku, mnogo je bolesna, reče šef. Ovaj čovek za jednu noć postade vernik. Nakon ove priče starac se okrenu i poče neprestano da plače. Eto vidite, kakvo nam je iskušenje poslao Gospod. Hajde, dragi moji, da se i mi, isto kao i ovi ljudi, ukrepimo u veri, da se otreznimo, radujemo i da ni na trenutak ne zaboravimo Hrista. Slava Bogu za sve, samo njemu i u njemu je naša sreća i spasenje. Bogu našem slava i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Izvor: ruski portal Čuda i činjenice. Po blagoslovu tekst prevela i pročitala Tankosava Damjanović.